Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Pre nego što krenete da tražite sreću, proverite, možda ste već srećni. Sreća je mala, obična i neupadljiva, a mnogi ne umeju da je vide, rekao je Duško Radović. U ovoj emisiji govorimo o književnosti, muzici, talentima, mladim i umetničkim zanatima. Ako možete, nemojte voleti one koji vas ne vole. Ako to ne možete, volite ih samo malo. Ako ni to ne možete, volite ih mnogo, ali kratko. Vreme je za naše novo druženje. Dobrodošli. Talentovani muzičari. Na svet gleda optimistično. Umetnički zanat. Pisac, biznismen, moreplovac. Budite spremni za ples. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija Dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Ukoliko želite odmor, udobnost i relaksaciju, onda je Village Hotel i restoran savršen izbor za vas. Nudimo vam jedinstven ugođaj. Hotel posjeduje 8 soba i jedan luks apartman. Udobnost, odmor, sjajna usluga. Restoran nudi širok spektar odlične hrane i pića, prijatan ambijent uz ljubazno osoblje. Organizujemo sve vrste proslava i poslovnih sastanaka. Dobrodošli u Village. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Ja sam Žarko Stepanov. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, moj i vaš gost Dača Stojanović, dobro mi došao. Bolje vas našao. Lepo ćemo pevati, družit ćemo se danas, nešto će nam se kasnije i Marko pridružiti. Dolaziš mi iz Pančeva, ali tako? Odnosno, selo Pančeva, pored Pančeva. Ali selo pored Pančeva, Starčeva. 28 ti je godina i vrlo si talentovan, dopada mi se kako pevaš. Hvala, hvala. Donje lage su ti odlične. da. Što bi rekao Bosanac. Što bi rekao Bosanac. Jel si ti možda planirao da se pojaviš na nekom takmičenju? Pa jesam ranije, ali sad ovaj zbog posla, pošto su udici uglavnom vikendom, vi zbog posla i ne stižem, tako da vidjet ću možda nekad i... A pa nekom tvom mišljenju, jel se vredi pojaviti? Vredi, zato što imam mnogo... Pod uslovom da te objave. Naravno, da. Ima dosta i muzičara i dobra i reklama. Mnogo je muzičara. Jeste nas mnogo. Šta tebe recimo izdvaja od drugih? Pa radim već dugo, sigurno nekih 10 godina. Imam par mesta na kojima dugo sarađujem i tako da eto, radim. Da, hvala Bogu, tu sam dobro. Ima posla bez obzira što je jako puno pevača. Jeste. Rade se sva veselja, ali tako? Naravno, da. Šta voliš da pevaš, osim ovog što ćemo čuti danas? Pa volim dobru narodnu pesmu. Jel imaš nekog pevača određenog? Nemam ih ništa specijalno. U principu pevam sve, ali volim stvarno neku dobru narodnu pesmu, Dvojku, Šumadiju ili tako nešto slično. Ali naravno pevam i kafići, diskoteke, te nove pesme mora, tako je. Jesi spreman? Možda ti to već i nije do pesme, ali mora da se radi. Pogotovo do ranih jutarnjih sati. Posao je, mora, ja volim ovaj posao, tako da mora, nema tu, to sve se ostavlja sa strane kad... Kako sad ide sa tim plaćanjem? Je li gazda plati unapred ili se čeka ili ga vijate po restoranu? Ima li toga? Ne, nisam još to, hvala Bogu, doživeo. Uglavnom sarađujem sa proverenim ljudima već par godina. Ali se žale kolege da se i tako nešto dešava? Dešava se, čuo sam par priča, ne daj Bože, do sada se još nije desilo.
Dobro, jel sarađuješ samo ovog puta sa Markom ili ste baš tandem? Meni ste dobar tandem, lepo ste. Da, pa radim sa Markom, volim da radim sa Markom. Međutim, malo smo dalje jedan od drugog, jedno 30 km, pa nam i svirke nisu iste, ali naravno desi se da se podudare i onda zajedno smo. Jer ste razmišljao o nekoj svojoj pesmi? Nadam se, ove godine planiram da snimim jednu pesmicu. To mi je želja, tako da... Hoće da biti nešto brzo, neka dvojkica, nešto... Vidjet ću. Nešto u trendu. Ostavit ću to neka bude tajna. Dobro, drago mi je da smo se upoznali. Hvala ti lepo što si bio moj gost. Prijatelji naši emisije te pozdravljaju. Hvala. Marko će nam se pridružiti, pa ćemo malo uživo i zapevati. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala vama, također. Njeno srce ledeno, da li ona čuje, baba i grozoluje, da je moje srce prepuklo. A ja nisam kriv, nikome dužan sve dok sam živ, pred Bogom priznaću sve, ne bojim se. Da varala si ti, ti imaš duh zbog ove ljubavi, Bog ne ti oprosti. Bog ne ti oprosti. Nekom bih da volim, nekom bih da ljubim, daj to budi ti. Dođe mi da kažem svojom pameti. Nekom bih da volim, nekom bih da ljubim, daj to budi ti. Utakni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najbolje se stvari dešavaju noću. Stare, konobar kaže, ajmo, sad je stvarno kraj, jer ja kad padam, onda padnem za sve pare. Nemoj nastaješ, obet isto svima daj, ne prestajem, a stiže plaša ko zna ko ja. U komi sam, zbog tebe nesuđena moja, trebaš mi da mi vazduh daš, a tebe tako briga baš. Ništa od mene nema, čisto da znaš. Ne prestajem, a stiže flaša ko zna ko ja. Da poginem bez metka i bez kapi znoja. Trebaš mi da mi vazduh daš, a tebe tako briga baš. Ništa od mene nema, čisto da znaš. Ništa od mene nema, čisto da znaš. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Marko Stanković, moj vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Imali smo prilike da te pogledamo u Zvezdama Granda. Da. Tvoje iskustvo, mlad si, talentovan, 20 godina, ali te žiri baš nije podržao. Pa, Bio si umoran. Da. Bio si iskren,
A to nije bilo dobro. To nije bilo dobro što sam bio baš iskren. Surovo sam bio iskren. Ali mislim da nekako po meni iskrenost nekad i pobeđuje, mnogo dobro biti iskren. Nekad, ali eto, u toj situaciji nije trebalo tako dobro, biti. Dobro, nisi mogao nastup da pomeriš, morao si da nisam radiš, mogu, došao da. Si po njima nespreman, ipak ti da. Je glas nije bio dobar. Ali dobro, život ide dalje. Život ide dalje. Ali dalje. Lepo je, pojavio naravno, si se. Naravno, iskustvo je mnogo lepo. Kada sam te god pozvao, ti si u inostranstvu, molim te kad opet kreneš povedi malo i mene i moju ekipu, malo da vidimo. Ne, možda se napravi tamo neki Beča, Austrije, malo ću ja nešto pričam, koji vici ispričam. Može, što da ne. Pa eto, podelit ćemo to malo bakšiša i šta sad radimo. Pa, bit će i toga, pa. Bude. Jesi zadovoljan inače kada nastupate? Jesam, baš sam zadovoljan. Prvo što ja sam mlad, to mi iskustvo. Svirke su mnogo lepe tamo. Život je mnogo lep. Sve je tamo, sve je tamo lepo. Sve je lepo. Svaki grad je... A devojke su... Devojke su najljepše u Italiji, po meni nekako. Italijanke. Pa kako se sporazumevate, ali znaš italijanski? Ili tu nema nešto... Nema nešto specijalnih reči. Čim one vide i čuju da si ti instrumentalista, da dobro pevaš, jesi neku serenadu naučio ili... Jesi sa gitaricom. Spreman da. Si, znači, po potrebi. Po potrebi sve. A ja ću te čekati. Da. To je tvoja nova pesma koju gledalci u pozadini slušaju. Jeste, rešio si da imaš i svoju pesmu. Da, to je jedna moja pesmica. Kojom sam ja baš lepo zadovoljan. Kako ide, kako napreduje, ali nije to, to još fali još mnogo delova da bi se to sredilo. Dobro, ko je radio pesmu? Tekst je moj i od jednog prijatelja. Aranžman je radio Vlada Todosijević. U studiju melodija je bila moja i eto, snimili smo. Lepo to zvuči. Pa onako, prosek neki. Što znači da će možda sledeće biti još bolje? Da, ja se nadam. Ti i Dača ste tandem, dobar, evo, gledavci da, imaju prilike da čuju, čuće vas još. Lepo sarađujete i Dača lepo peva i ti si talentovan i ti lepo pevaš. Dalibore, stvarno, okej, pevač. Prvenstveno dobar drug. Prijatelj. To je isto bitno, isto kako funkcionišete. To je najviše bitno po meni, da. To je najviše bitno, ako smo mi drugari, posući, bit će lako baš, ono, ništa. Jel možemo nešto da najavimo narednih dana, meseci, gde si? Može. Gde ćeš biti? Evo, april, klub Ataše, Cirih. Tamo sam ceo mesec. Evo, ja ću ti nosim zvučnike i malo klavijatura. Može kablovi. Kablove ću nije da nosim. Problem. Kablove ću da nosim. Ja bi ovom prilikom pozdravio i gazdaricu iz tog kluba, muzičare, ekipu tamo. Naravno, sve moje kolege da pozdravim. Biće veselo. Biće veselo. Koliko ostaješ dana u Cirihu? Otprilike mjesec dana. Mjesec dana sam tamo? Mjesec dana, da. Jel se svako večer radi ili kako? Svako večer, sem ponedeljka, uživo muzika do ranih jutarnjih časova, ludilo. Dobro, mladi ste i sve, ali kada se odmara? Jel ima vremena malo i da se odmori? Pa sad ne treba da se odmora. Misliš mladci, pa treba da se radi. Sad ne, pa treba da se radi. Kada ćeš ako nećeš sada? Kada ću ako nećeš sada. Lepo si pesmu pevao i sad se ponovo vraćam na Zvezde Grande. Lepo si pesme odabrao. To je nešto što ti voliš? Bilo ti je ponuđeno ili si sam? Sam sam birao pesme. Mislim da su to po meni neke pesmice onako okej. Lepe su, imaju priču, imaju tekst lep. Zato sam je odabrao takvu pesmu. Hvala lepo što si bio moj gost. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju, a sada ćemo čuti kako ti pevaš i uživa. Može. Hvala lepo. Potpatećamo nam u srcu naslika. Ti si moja loša navika, ti si igra koja nema pravila, beli dan bi u crno zavila. Ti si igra koja nema pravila, beli dan bi u crno zavila. Ej, da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima, ne bi ljubav bila slepa, ko suza u očima. Nisi tako lepa, da od tebe lepše ima, ne bi ljubav bila slepa, ko suza u očima.
Ostavi me ako hoćeš, ali sreću naći nećeš, tamo gde si tugu sejala. Ostavi me ako želiš, ali nemoj da se vratiš, kad te tuga bude slomila. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam, jer kasno je, kad zvon se mi, kasno da te zavolim. Ja hoću sad, još dok sam mlad, da ti ljubav svoju dam, jer kasno je, kad osjeri, kasno da te zavoli. Gledaš me ko bez duše, dok stovi mi se ruše, i znaš da ljubavi je kraj. Umire sve u meni, a ti ni sad ne gubiš ja. Tome nebu gorim i mrzim što te volim, kako da pomirim se si. Sve bih na svetu dao da te još jednom zagrlim, al ne dam nikom ovu bol, jer to je život tvoj, jer to je život tvoj. Pa sve dok mi samo Bog, zauvek sam tvoj, ja zauvek sam tvoj. Al ne dam nikom ovu bol, jer to je život tvoj, jer to je život tvoj. A sve dok mi je samo Bog, ja zauvek sam tvoj, ja zauvek sam tvoj. Pozdravam svim gledalcima televizije Stara Pazova, vaš Boj Marović. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Miloš Aleksandrić iz Kruševca, moj vaš gost. Dobro mi došao. Dobrodošao. Hvala na pozivu. Mlad si talentovan, 17 i po godina imaš. Tako je, da. I sva što te zanima, pre svega hemija, ali nešto ćemo kasnije i o sapunima. Tako je. Pre svega ja sam tehničar za industrijsku farmaceutsku tehnologiju, treći razred. U Kruševcu imam dovoljno mogućnosti, zapravo u svojoj laboratoriji, da ovo izvedem. A počeo sam tako što pre godinu dana, recimo, iz svojih razloga počeo sam da istražujem tu tehniku, kako se to izvodi, kako to da bude nešto prirodno, a da to bude i korisno. I tako sam upravo došao na ideju da odem na pohađanje u na hemijskom fakultetu u Beogradu, školica sapuna, i to je trajalo u više segmenata i upravo sam danas dobio diplomu. Čestitamo. Hvala. Mnogo toga te zanima, eto ideš i na folklor, odlaziš i u crkvu, a kako sve stigneš? Odlična organizacija je nešto što je jako važno. Bukvalno čitav dan ja radim, da li je to učenje, da li je to škola, takmičenje, istraživačka stanica Petnica, po treći put, zaista jako puno. Šta nas očekuje u narednom periodu? U narednom periodu počela je, da kažem, moja neka letnja turneja. Prvo sam imala koncert sa Kudom Hjankermerima, zatim izložba sapuna, odlazak u Petnicu, vaše gostovanje. Ono što sledi jeste festival nauke u Nišu, 1. i 2. april. Pozivam sve gledalce vaše da dođe ako ste u mogućnosti. Zatim turneja u Grčkoj, zatim posle toga imam takmičenje iz hemijske tehnologije. I tu nakon toga mala pauza za predah, pa onda opet svoj naučno-fantastični show 2, Zaljubi se u hemiju. I to će biti... U čemu se sastoji taj show? Taj show je pre svega zamišljen da ima segment gde su demonstracioni ogledi, zatim priča o sapunima i na kraju pohvale
da nešto o sebi kažem i svojim saradnicima. Je li izvedeš neki eksperiment? Da, obavezno. Evo da kažemo nešto malo o sapunima. Evo donao si ovdje studiju, jako lepo miriši. Koji je sastav? Sastav zavisi od svoje namene. Imam sapune za lice koje su namenjeni osobama sa problematičnom kožom. Sastavljeni su od finih ulja, to jest baza je jako odlična sa kvalitetnim uljima i potrebno je naravno etavsko ulje lavande koje bi pomenuo i ruže. Zatim imamo glicerinske sapune za ruke, sapuni za tuširanje, sapuni za uživanje sa mirisom jamajke, ne znam, jorgovan i slično. Evo, pomenuli smo Petnicu, boravio si u istraživačkoj stanici. Da, upravo treći seminar mi se završio. Dva seminara hemije i seminar za naučnu fotografiju. Utisci moji generalno prelepi. Uslovi rada. Jako mi je to bitno da imam kompletan uviđaj u svoj dalji program kako bih mogao da dalje unapredujem. Stanica nam nudi bukvalno jako dobre uslove i smeštaj i hrana, ali i dobri profesori sa fakulteta. Radio si na brojnim radovima. Tako je. Istraživanje o mleku, ispitivanje uzoraka olova, da li je to zemljište, mleko ili nešto drugo, bilo je zaista svašta. A što kažu tvoji drugari? Eto, 17,5 ti je godina i zanima te nešto što njih da, baš uopšte ne zanima. Ne zanima, tako je. I sate provode na kompjuteru. Da, za razliku od svog okruženja, ja sam zainteresan nečim drugim, nešto što nije tako svakidašnje, ali oni gledaju to jako pouzdano i veruju meni da ću ja uspjeti u tome i većina mi pomaže. Što bi poručili tvojim drugarima koji te sad čudno slušaju i kažu šta on to voli u hemiji? Jeste, da hemiju pogledaju sa druge strane. Da nije lekcija ona sa časa samo to i ta puka teorija, nego je to nešto drugo i da se to primeni u praksi. Hemiju sam zavoleo iskreno samo zbog svoje nastavnice u osnovnoj školi. Zorica Novaković je u pitanju, profesor u penziji, koja mi dala tu ljubav prema hemiji. A upravo ne lekcijama iz teorije, nego lekcije iz prakse. Da, tako je. Hvala lepo što si došao. Pozdravi svoje roditelje, prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala i vama. Drago mi je što postoje tako mladi i talentovani ljudi. Za vas je poklon srce. Sapun je? Sapun je namenjen za tuširanje, miris, jorgovan i jagoda. Hvala ti lepo i sve najbolje. Hvala. Gledate emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Doris. Uživajte. U narednim minutima, poštovani gledalci, u lepom zanatu, oslikavanje na staklu, Šapčanka, Mira Pantić-Mić, moja i vaša gošća. Dobro mi došli. Hvala vam što ste me pozvali. Ovo je sve vaših ruku delo. Tako. Ovdje imamo i stakla, imamo malo i papira, nešto ćemo kasnije i o nakitu. Pa, znate kako, kad krenete se bavite jednom umetnošću, to prosto vuče ideja na ideju i jednostavno otkrivate razne tehnike, tako da sam ja samo deo onoga što radim donela ovdje. Dobro, vi ste članica udruženja, ali tako, Kiša. Tako je. Nije Kiša ova Kiša, nego je... Kreativna industrija Kiša jeste i Šapca. Nas preko 100 muškaraca i žena koji se bavimo ovim lepim kreativnim stvarima smo se udružili i jednostavno želimo da proguramo ideju nečeg lepog i korisnog, da drugi vide i čuju to što mi radimo. Evo, rekao smo, ovo je samo deo onoga što vi radite. Evo da kažemo šta ovde imate i šta vi sve radite. Konkretno, slikanje na staklu je moja prva ljubav. Jednostavno, to je nešto što sam ja otkrila pre par godina. Sama tehnika slikanja na staklo, odnosno istorija toga, seže daleko u prošlost, samim tim kao vitraž se pojavljuje prvi put, s tim što je ovo neka imitacija vitraža ili kako ume da se kaže lažni vitraž. Znači, mi radimo o tim bojama koje su transparentne, providne, isključivo za rad na ovakvom bezbojnom staklu. Boje se prelivaju, ivice se konturnom pastom pojačavaju i praktično se dobija taj izgled kao vitraž. Vitraž je inače staklo u boji koje se okolo kalajem ili olovom ograničava, a mi to radimo, znači, ovim tehnikama sa bojama.
imate li saradnju sa turističkom organizacijom, sa suvernicama, ima šansa da nešto prodate, sarađujete? Da, naše udruženje Kreativna kiša ima jako lepu saradnju i sa turističkim centrom iz Šapca. S tim što ja lično radim sa nekim suvenirnicama gde, na primjer, ovako, neke varijante čokanja, ovih modeli, znači čokančića većih na stalku. Znači ide, to uglavnom ide u ta turistička mesta, tako da ja pretpostavljam da će ovo da zaživi i da mi to bude stalni posao. Što vam je najteže, a što vam je najlakše, ako uopšte to tako nešto postoji, kada je slikanje u pitanju na staklu? Kada su veće površine. To nije laka tehnika? Nije, naravno. Pa veće površine su zahtevnije, jer je boja takva, razliva se, a brzo se suši. Ako se ne radi brzo i precizno, ode sve u propast. Znači, jako je važno brzo raditi i pedantno. A nije lako jer se radi direktno, znači, na staklu. Nema popravke, taknuto, maknuto. Kako uspevate ikone da slikate? I to vam polazi od ruke koliko vidim. Polazi, pa to su moji neki pokušaj. Znate, ikonopisci se bave time profesionalno, a da kažem, ajde, ovo je moje viđenje neke te umetnosti koja je vrlo zahtevna. Šljiva, kruška, je li tako, shodno raki ili... Naravno. Grožđe. Upravo to su motivi. Upravo zato radimo ovako različite setove da može svako da izabere svoje omiljeno piće i da sipa u njih. Ekonomista ste po struci, ali ne radite svoj posao, pa ste nekako našli. Upravo tako, već nekoliko godina ne radim u svojoj struci, pa sam malo po malo zabavljujući se, krenula sam od nekih svećnjaka ukrasni za mene lično da ukrasim prostor u kom živim, tako da sam otkrila da ovo može da bude zanat koji može da se zarađe. Ili ima šanse da izlažete negde, pošto će gledaci da vide i tezge na kojima izlažete? Imamo, znači, bazare koje organizuje i naše udruženje na gradskom trgu i u tim prometnim ulicama, ali imamo i svoju prodavnicu u tržnom centru Kifla, u centru Šapca, pored novog lepog hotela, renoviranog, tako da prodavnica radi i moje, ovo što ja radim, mislim, znači moje kolege iz tog udruženja imaju prilike. Sa kojima ćemo se, nadamo se, lepo družiti. Naravno. U nekom narednom periodu, zašto ne? Da dođu ovdje da prezentuju svoje radove. Da. Nikad ne bih rekao da je ovo papir, a to je papir. Je li tako? Jeste. Nakit. To je nakit od papira napravljen quilling tehnikom. Što znači? Quilling je, pa to je tehnika motanja, specijalnog motanja papira. Znači, ovaj gore nakit je napravljen od hamera, a ovaj dole je od masnog, glatkog papira koji je malo veće gramaže, ali vrlo specifičnim načinom motanja se dobija. Jedno i drugo, znači, male razlika, ali su vrlo, vrlo neobični i relativno je nova umetnost u pitanju. Naprimjer, konkretno ove perle su, ja sam ih otkrila slučajno, njima se bave, odnosno njih proizvode masovno žene iz Ugande u kampovima koji su osnovani da bi zaštitili žene koje su izložene nasilju, žene koje su finansijsko loše, koje su siromašne i da bi se, znači, one društveno malo uključile i zaradile neki dinar, one su krenule da se bave ovom tehnikom koja je poznata kao bead by bead, perlica po perlica. Znači, svaka perlica se ručno seče, pravi, namotava, lakira, niže. Tako da je to proces koji traje, boga mi, meni za ovo što vidite, ovdje trebalo par meseci. Jeste ostavili nešto kod kuće, trenutno nešto radite, nešto novo započeti možda, je li tako nešto u planu? Svakodnevno krećem sa novim nekim akcijama, nešto uspe, nešto ne uspe, ali uvek se ludo zabavljam. Hvala što ste bili moja gošća, hvala što ste došli do Šapca pa ste me ispoštovali. Hvala vama. Želim vam se najbolje, pozdravite sve u udruženju. Pa ja bih vama recimo šljivicu jednu poklonila, to je onako domaći brend, pa eto neka bude ovo. Hvala vam i sve najbolje. Hvala vama, prijetno. Gledajte emisiju U ritmu Pazove! Kako Ana rešava ukrštene reči? Kakve su njene namere kad se žive sahranjuje? Samo mene oživljava. Ima li Ana stvarnog razloga da tako lepo spava? Kad Ana plače, ne lažem vas, to je lepše od voća, od kiše, od rakova na žaru. Od čega god hoćete, od ptice u galopu. Pa nisam ja valjda vica radi. Prokocku celu Evropu. A kad se svlači slobodan i proklet, prisustvujem
a ne znam kako to preživim, najvećem čudu u svetlosti. Da bih tebe, Ogrejana, zapalio bih i svoje kosti. Ja mogu na njenoj usni spojem more sa cvetovima, mogu u njenoj republici budem referent za kišu, mogu pod njenim prozorom da imitiram Dunav ili neke druge vulkane. Mogu da se zakunem u sve što imam i nemam, da svet postoji zbog Ane. Kakve su njene namere kad sve žive sahranjuje, samo mene oživljava. Ima li Ana stvarnog razloga da bude tako lepa dok spava? I cvetovi, i puževi, i Englezi, i svi vi znaju, oni može poljubcem svake bolesti da izleče, ali ja nju naj volim kad spaja svetlosti, kad rešava ukrštene reči. Ona to radi kao da se igra, a meni izgleda kao da svet stvara. Traži se, na primjer, reč koja može vodu da pije samu sebe, da izgovara, da gori, da leti i da spava. Reč koja nije kao obične reči, reč koja može da rešava ukrštene reči. Tada nastaje mala drama, voda teče za svojim obalama, Ana naga na mom dlanu večnost osmišljava. A mogla bi baš nju briga da se razboli ili da spava. I dok je tako ozbiljno, držim u svom zagrljaju. Reči se, reči se, same rešavaju. Kakve su njene namere kad sve žive sahranjuju, samo mene oživljava. Što se bar ne pokrije dok spava. Da, poštovani gledalci, čuli smo jednu lepu pesmu mog i vašeg gosta, Marko Korica je sa nama, dobro mi došli. Bolje vas našao, hvala na poziv i pozdravljam vašu cenjenu publiku. Napisali ste 25 fantastičnih priča koje sam pročitao u jednom dahu, ali evo, pišete i pesmu. Pišem da i poeziju, treba izađe sada knjiga poezije, treba i roman da izađe. Odrecitovana poezija nije moja, nego od pre nekog dana je bio Svetski dan poezije, pa sam želo sa malim zakašnjenjem ipak da obeležim i da se podsjetimo na divnog Branu Petrovića. Marko, meni se sve priče dopadaju i mnogo su lepe i jako su zanimljive i lepe za čitanje. Ja bih sve ekranizovao. Jeste imali takvu ponudu? Nažalost nisam, nadam se, pošto ove vaše renomirane emisije će neko se javi, ja imam želju za ekranizacijom, pošto su poput malih scenarija. Koju biste ekranizovali? Je li ima nekada vam se najviše dopada ili su vam sva deca draga? Sva su mi deca draga, ali različito bole kad se poseku, kao i prsti. Ima par priča Stranac, prva priča mi je dosta, nema autobiografskih mnogo, pisao sam naravno u imaginaciji neku i Stranac mi, Dama mi je odlična kada smrt dolazi na brod, ali preživi kapetan i tako, ima Dese i Zlatko i tako. A meni Sakule? Da, znam, vama Sakule, hvala vam. To je, ima dosta i filozofije u njima, filozofskih nekih elemenata, verskih i tako. Ali odličnih filozofskih elemenata, baš kakvi su ljudi, zaista su takvi. Nažalost, ali su takvi. Pa, to su priče, kako je Mihajlo Ramač, divni moj, rekao i napisao, to su priče o dobrim i manje dobrim ljudima. Naravno, mi biramo dobro u životu, vi i ja, bar koliko vas poznajem. Ali postoji manje dobri, takav je život, ali onda pišemo i jednim i drugim. Pisali ste knjigu za prijatelje, ali i za njihove prijatelje? Priče za prijatelje i njihove prijatelje, zašto sam ja počeo jako skromno pišem, ja sam nešto pisao za novine, ne znam, vi to znate, naravno, publika ne zna. I onda sam ja to sve skromno počeo da objavljujem i na internetu, da vidim kako su neke reakcije, zašto je pisanje jako nezgodan vid umetnosti. Kada završite, vi nemate aplauz, ne čujete ništa, ne znate da li je to dobro. Znate, sad znam kako se proda knjiga, ali ne znam, u novinama kada se prode tiraž, ne znam da li je to baš zbog moje priče ili mog članka. Onda sam to počeo na nekim forovima da objavljujem, da, na internetu i tako dalje, samo da bi imao neku interakciju sa publikom, da čujem šta ljudi zaista misle da mi napišu. I onda sam dobijao lepe komentare, zaista, da ne budem sad nešto lažno skroman. I svi su tražili većina knjiga. I onda je ispalo da su priče za prijatelje, jer prvenstveno bilo za prijatelje, onda za novine, onda prijatelje prijatelja. Onda je ispostavilo to interakciji s publikom, da sam postao prijatelj sa publikom, da počinjemo da imamo i neku prepisku i emocije i ljudi koji mi nešto lepo kažu i koji osjete ono što sam ja doživio ili napisao, ja ih osjećam zaista kao deo sebe ili deo te knjige. Većina priča je o reci, o vodi, a i brodom od papira, a ne slučajno. Ne, pa dobro, ako je neko ko proplovi pet mora, moreplovac, onda jeste, ali
plovio sam koliko god se moglo, nisam van sredozemnog mora, nisam išao Atlantik i to, ali nadam se u buduće da hoću. Brod od papira, ta neizvesnost plovidbe koja može svaki brod kakav god daje da bude poput od papira, da ga svaki talas rastopi, da ga rastvori i ta prolaznost uopšte koju predstavlja brod od papira. Imate svoj čamac ili tako svoj brodić? Jeste. To je neki brodić od 10 metara, sa njim sam plovio, na njemu sam i napisao knjigu, pišem i sada na njemu i dalje. Hoće opet biti neiscrpna inspiracija. Biće opet, opet o reci. Inspiriše reka, reka je neprolazna, ona se stalno menja, ona nikada nije dosadna, nikada nije ista. Vi kad uđete u reku, kada plovite njom, svakog sekunda se nešto dešava novo, zbog samog tog toka. Skoro ste imali jednu lepu promociju u Novom Sadu. Jeste, još uvijek sam pod utiskom, hvala što ste to spomenuli. Moji divni prijatelji, Stanko Popović, Ribolovički magazin, to što sam pisao kod njega i pišem. Jovan i Oca Memedović, sasvim prirodno svi znaju, moj prijatelj. Mihajl Ramač, Lazar, Jovanov glumac, Dragan Milivojević, urednik Dnevnika, svi su došli, prijatelji mi podrže, vi me podržavate i na ovaj način, bili ste isto tako pozvani. Divno druženje koje se na kraju kasno u noć završilo. I ja sam nekako najmanje mislio na promociju knjige samu, bio sam toliko obuzet emocijama što su moji prijatelji tu i što pričam uopšte o toj knjizi. Baš je bilo lepo. Lepo su vam one ribe što ste ih upecali. Morat ćemo i da probamo jednu, mislim, barem na fotografiju, ona je tako velika. Da, da vam kažem, hvala vam puno, trudim se, nisam ima ovaj kolega koji peci mnogo veće, dobro, to je fino, a još više volim da ih pustim nazad u vodu da žive. A ako kuvamo, onda ih uzimam samo i samo za količine tog obroka koji spremam za sebi i za prijatelja. Sebi nikada ne kuvam samom, kuvam sebi i prijateljima na brodu. Vi ste već pozvani, tako da probat ćete malo i kako kuvam. Hoćemo da čujemo još nešto, jedan delić iz knjige. Evo, možemo... Koja je priča u pitanju? Možemo desu i slatke, ali možemo damu, evo dama kada odlazi. Hajde, barem me isprati s broda, reče dama podigavši ruku koju u vazduhu čekala da je nežno pridrži njegov dlan. Kako s broda? Začudio se. Zar ne idemo dalje zajedno? Večeras ne, reče dama. Bilo bi mnogo za jedno veče. Izvini, ali zašto si onda večeras dolazila? Da te vidim i da popijemo vino. Doviđenja, kapetane. Nisi još uvek sve rekao. Marko, hvala lepo. Nadam se novom romanu i novom gostovanju. Hvala vam. Prijatelji naši emisije vas pozdravljaju. Ja naravno... A nadam se i promociji u Staroj Pazovi. Prepuštam to vama. Biće mi veliko zadovoljstvo organizacije. Da svi zajedno učestvujemo i da plovimo. I vodite. Hvala vam puno. Hvala vama. Ja sam Milorad Šarović, narodni guslar i pozdravljam vas puno. O plesu, poštovani gledalci, u narednim minutima Naturali Dance, direktor škole, osnivač i instruktor Miloš Ćemalović. Dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našli. Miloše, nekako više žene igraju, ali trebalo bi i muškarci da znaju da plešu. Muškarci, to je jedna velika zabluda. Muškarci se više i više u poslednjih godina posećuju ples. Mnogo se više zbližavaju sa... A znate kako vladaju verovanja? Da. Toga više nema. Vi to demantujete. Demantujemo i razbijaju se granice. Da neko nema talenta, da neko ne ume, da ne može, to je totalno, kako da kažem... loš pogled i mi to demantujemo vrlo lako. Ako ne znamo da igramo, dođemo u vašu školu i naučimo. Tako je. Šta se možemo da naučimo? Kod nas možete naučiti razne popularne standard plesove, latino plesove, karibske plesove i afro. Gde spadaju od standarda engleski valcer, bečki valcer, foxtrot, od latino rumba, cha-cha-cha, jive, od karibskih salsa, bachata, merengue, od afro veoma popularna kizomba koja je doživjela jedan veliki boom u poslednjih
par godina u svetu i mi sa, zajedno sa dovođenjem jakih instruktora iz unutrašnjosti, iz sveta, pardon, doživio procvat u Beogradu. Samim tim priključili smo se celom svetu gde je kizomba je jedna velika, velika strast, ljubav, senzualan ples i mi pored Srbije pokazujemo i sada i u Bosni i Hercegovini isto taj ples koji gde smo dobili poziv od jedne entuzijastične... Gledajte, ću imati prilike da pogledaju kako je to bilo u Banja Luci. U Banja Luci, upravo tamo. Sve što ste nabrojali, vi to sve znate da plešete? Jeste, da. Da, naravno. Ko bolje pleše, muškarci ili žene? Zavisi. Zavisi. Od plesa. Ali to je isto tako što treba da se pomene. Muškarci treba da znaju šta da rade, da budu sigurni u sebe, a dame treba samo da se prepuste i da osete impulse svog. Dobro, volite jazz, rock, sve volite i pop, ali narodnjake baš i ne. Narodnjake baš i ne, da, to se potvrdilo. Na... To znači da vi znate kolo da igrate, ali da to ne predajete? Tako je, znam je jedno. Šta, Moravac, Šumadiju? Sasak se zove, ali po, imamo nameru i da ugostimo neke plesne škole kod nas, pa da i to nauče. Dopada mi se što recimo obuka mladenaca. Da. Pre slavlja i svega mogu da dođu i ako ne znaju da nauče da plešu. Tako je, to je veoma, veoma česta pojava da nas pozovu ljudi da nauče nešto da plešu. Da li žele graciozno pa da bude to neki engleski valcer ili žele možda nešto dinamičnije, neku salsu ili ča-ča-ča rumbu, oni nas kontaktiraju. Da otvore svoju svadbu. To je sada moderno. Yes. Nalazite se u Beogradu, Dalmatinska 37, je li tako? To je sedište, tako je, ali glavna baza i časovi škole održavaju se u klubu Tulazlutrek u centru Beograda, dok u kafe baru Gnezdu pokazujemo samo kizombu i u ustanovi kulture Palilula nam je grupica ljudi koja ide kod nas već više od dve godine. Ponedeljak, četvrtak ili tako? Ponedeljak i sreda nam je samo kizomba u kafe baru Gnezdo ispod Botaničke bašte. Utorkom i četvrtkom su nam svi plesovi početna i malo naprednija grupa u Tulazlutreku u Resavskoj 24, dok nam je najnaprednija grupica sredom i nedeljom od 19 časova do 20. Ima li polaznika? Kakvo je interesovanje? Interesovanje je sve veće i veće. Verovatno nam je to otvorilo tako što smo pružili besplatnih mjeseci i po dana svim zainteresovanim građanima i onda su prepoznali u stvari koliko to sve glatko ide i da je lepo, da ljude to opušta, da je cijela poenta naše škole naturalni dan, znači prirodan ples, u stvari jedno emocionalno oslobađanje, jedno telesno opuštanje, katarza koja izbližava ljude, povezuje i i onda su se tu zadržali. Prepoznali su naš moto škole je prirodno plesanje, znači bez nekih obaveza, koreografija, unapred utanačenih pokreta, gde mnoge plesne škole to u stvari potenciraju zbog takmičenja, a mi baš ne želimo da se ljudi da se zadovoljavaju kroz takmičenje, nego upravo kroz zbližavanje ljudi i da svaki koraci budu prirodni i samim tim mi ljudima dajemo mogućnost da sami iskreiraju neke pokrete, da sami improvizuju i samim tim se veoma, veoma lepo zabave na plesnom podijumu. Beograd nije daleko, pozivamo gledaoce da dođu do Beograda i da nauče da plešu. Tako je, i da možemo da pomenemo da mi Naturally Dance u zaradnji sa još 4 plesne škole, U-Dance, Army Dance, UV Dance i Sokolsko društvo u Beograd Matica, organizujemo velike plesne žurke jednom mesečno. Tako da uglavnom nam se pojavljuje oko 400 ljudi, očekujemo narednu žurku, će biti možda i 500 ljudi, 500 posetilaca, tu pozivamo sve plesače, neplesače, ljubitelje plesova da nam se pridruže, neka prate sve informacije na našem sajtu naturallydance.com. I gde također mogu kako se da nađu, ono što ja od 2013. godine radim svim građanima Srbije i posetiocima koji dođu u Beograd iz unutrašnje, znači iz sveta također, na engleskom i na srpskom jeziku objavljam detaljno na nedeljnom nivou koje sve plesove mogu da plešu u kojim danima. Znači dovoljno samo da ukucaju na svom pretraživaču plesne večeri u Beogradu ili Dancing Nights in Belgrade ako su stranci i dobit će informacije svaki dan gdje šta može da se pleše u Beogradu. Miloš, hvala lepo što ste bili moji gosti. Molim svi koji ne znaju da plešu, aj koji znaju, neka dođu do vas i bit će im lepo i zanimljivo. Hvala mnogo. Mi vama poklenjamo 3 mjeseca besplatnog škole kod nas. Miloš, pa ja znam da plešem. Ali da unapredim, da unapredite salsu ili možda kizombu. Hvala lepo. Molim lepo.
Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. To što vas niko ne sluša je razlog da ćutite, a ne da govorite još više i glasnije. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Očekujemo vas i sljedeće, tačnije 30. marta u 18 časova. Pričat ćemo o kreativnom pisanju, književnosti, kozmetici i muzici. Nije sve jedno koje je vere Bog u koga ne verujemo. Hvala vam i gledamo se za 7 dana. Uzdravlje! Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.